Sanja Stanković je na početku žurke Franu Pujesu, koji nije želeo da dođe, odnela hranu i piće. Međutim, Fran nije lepo reagovao na sve to. Sanja se odmah požalila njegovoj drugarici Tari Simov. Kupila sam mu hranu i Matrix i rekao mi je, izvini, ali ja želim da budem sam, rekla je Sanja. Proći će ga to za par dana. Ja poznajem njegovu depresiju. Ej, Sanja, bez plakanja. Ja ću pričati sa njim, rekla je Tara. Ne znam, ne želim da mu se namećem, rekla je Sanja kroz suze. On je mnogo senzitivan i brine za Matoru. Moraš da ga razumeš, proći će ga sve. Mene je isponižavao isto, pa je posle dva dana došao i izvinio mi se. Idemo da se provedemo. Posle idi kod njega za sat, dva, rekla joj je Tara. Ne mogu da gledam nekog, a da ne mogu da mu priđem, rekla je Sanja.